Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na kanal Fenix TV. Moje ime je Miloš Krstić, a naša današnja gošća je Lidija Čolić. Lidija, hvala ti puno što si se odazvala mom pozivu. Hvala tebi, dragi Miloše. I pre svega ovdje ću da iskoristim priliku da ti se zahvalim na vremenu i na prostoru koju mi sada daješ. I da se zahvalim svim tvojim gledalcima, pratiocima, svima koji će pogledati ovaj video. Što su izdvojili vrijeme, naravno. I eto, nadam se da će ostati otvorenog uma i srca da čuju nešto novo, da budu inspirisani eventualno kroz ovu emisiju. I to je to. Da, evo ovako, ti živiš u Švedskoj. Odseli se pre par godina, tako, ili više, već ima više od 5 godina, evo, tako da kažemo u grupu. Ovdje, evo, vidim ovdje, dosta se mrači, ovako, onako, sve sivo. Koliko je zapravo bitno da dajemo boje životu, da ne gledamo sve ovako sivo, crno, tmurno i tako? Pa, to je vrlo zanimljivo pitanje, iskreno, niko me to nije pitao do sada i ovako u privatnom životu. Ali ja smatram da zaista to jeste negde važno, jer ako imaš širinu, i ako si tako otvoren prema svetu, onda možeš zaista da živiš jedan izvanredan život, znači inspirativan život. I izlaziš iz tih nekih okvira, formi i normi u koje društvo, ljudi, kolektiv, znači sve to zajedno, pokušavaju kroz svoje neke programe da nas uvuku. Ali ono što je zaista negde, što sam ja kroz svoje putovanje i sada život u inostranstvu u Švedskoj, i tu sam došla samo prateći svoje srce, ništa više, zaista nisam od onih koji beže od nečega, shvatila da ljudi koji imaju širinu, da ljudi koji su otvorenog uma, koji su otvoreni da nešto novo čuju, da nešto novo probaju, da nešto novo urade, oni mnogo lakše napreduju kroz život. Tako. I to je stvarno tako, znači toliko ljudi sam upoznala i vrlo obrazovanih, vrlo inteligentnih, ali ograničenih. Da. Oni se ograniče tom svojom inteligencijom, oni furaju samo jednu istu priču i tu nema prostora za neku širinu, za neku lepotu. To što je kao što se kaže u mojim krajevima, mnogo je bistar, ali mnogo je plitak. Da, pa jeste, mislim, jer ono što sam isto kroz svoja neka interna putovanja osvestila jeste da pamet je ograničena, da. Znanje je ograničeno, ali ono što nije ograničeno jeste naše srce, i ako zaista, ali iskreno idemo čistog srca, i ako smo u Bogu i sa Bogom, mi zaista možemo da dosegnemo neke nivoe, neke dubine, neke visine. Možemo se povežemo sa ljudima sa kojima nikada ne bismo ni pomislili da se povežemo. I evo ovo, recimo, kako smo se nas ove povezali, da. Bukvalno bilo je tako što sam ja već neko vreme, inače praktikujem tu tehniku Ho'oponopono, to je havajska tehnika, da. I koja je zapravo se bazira na tome da smo mi svi puni programa i sećanja. I da ako ne čistimo te svoje programe i sećanja, mi samo to ponavljamo. Ali kada mi čistimo, i kada čistimo, i to se radi svaki dan, stalno ili što češće moguće, tebi inspiracija dolazi. Tebi Bog pošalje, eto, ja sam se povezala preko te prijateljice Jelene, koju još uvijek ne znam lično, ali verujem da će upoznati, i ona je mene povezala sa tom. Ja da sam iz svog logičnog uma išla, ja ne bi mogla da zamislim, znači, kako bi neko došao do mene. E, to je ono što ja kad, znači, mi moramo da se izdignemo iznad našeg logičnog uma. Da. I onda tu stvarno čuda nastaju, magija nastaje, povezujte se sa ljudima koji mogu da vam samo budu onako jedna putanja u neki novi pravac.
Da. E to je ono što ja zaista negde, i kako ja živim, inače, znači ovo živim poslednjih 20 godina Da, sigurno. da. I ja ne radim stvari ono programirano manje više, nego ako mi dođe inspiracija da nekoga pozovem, ja pozovem. Ne pitam se zašto da pozovem, jer sigurno da imam neku poruku. Ili ako mi dođe inspiracija da odem negde da popijem kafu ili da otputujem negde gde nisam nikada bila. Da. I mi onda tako izlazimo iz naših poznatih zona, iz tog crno-belog i tako bojimo svoj život. I to je zapravo umetnost življenja. Znači, to je ono što je ljudima potrebno više. Ali je za to potrebna hrabrost, potrebno da smo mi u sebi stabilni, da mi zaista živimo tu neku veru o kojoj pričamo i da stavimo Boga na prvo mesto. Jer mi nemamo pojma. Znači, ja nemam blage veze ništa. Znači, i ne sramim se sada kažem. Bila sam osoba koja puno znala. Znači, na sve je imala neki odgovor. Ne znam. Ne znam zašto mi se neke stvari dešavaju. Dešavaju mi se zato što su neki programi uključeni, non stop. Da. E da ja ne bi živjela non stop te programe, ja stalno idem i čistim, radim neke tehnike koje meni pomažu. I koje mene unutar, znači, isceljuju i samim tim pomažem ne samo sebi, nego pomažem i svakoj osobi sa kojom dođem u kontakt, jer mi smo zapravo jedno, mi smo celina. Da, apsolutno. Apsolutno, kao što kaže Celina, sve je jedno i jedno je sve. Mislim, to svuda i u prirodi možemo da vidimo. I svi smo mi samo jedan mali šrafčić, mali šraf u jednom savršenom mehanizmu. Tako je. Apsolutno Tako tako. da iz tog ugla treba stvari i posmatrati. Apsolutno, apsolutno. Evo, koja je razlika, evo da recimo od života u Švedskoj i Srbiji, recimo i u tom pogledu kako ti možeš da se ostvariš? Koliko si imala prostora za to u Srbiji, koliko sad imaš to da sprovedeš u delu u Švedskoj, recimo? Koja je razlika i kolika? Pa ja bih rekla onako, pre svega to je na nivou svesti i te neke energije. Znači ovde je energija dosta razuđena, nije toliko zgusnuta kao u Srbiji. I ljudi jednostavno, nije da te onako sputavaju. Ako imaš ideju, ti si dobrodošao. Znači nisu ono odmah automatske, to je sad nešto čudno, ne znam, odbijaju te ili tako dalje. Prvo bi to izdvojila kao nivo svesti, definitivno, Da. jer kad nešto predstaviš recimo ljudima u Srbiji, tu su neki drugi programi koji kod nas vladaju, iskreno. Znači, ja volim Srbiju, apsolutno, mislim, nemam ništa protiv. Ima pojedinaca koji su zaista ono široki i u razmišljenjima i sve to, ali taj prostor da se čovek izrazi, zaista, samo da iznese svoju ideju, neko Mišljenje, svoje razmišljenje, da. apsolutno. Bez da sad ti ili ja ili bilo ko projektuje nešto svoje, tu je malo prostor ograničen, iskreno. Ovde ima širine, mogu reći, barem što se mene tiče, Da. da zaista ono, pričate, pomenete neke stvari i opet vidite da imate interesenata sa te strane i kod ljudi. Tako da je nivo svesti i energija je malo drugačija, definitivno, što se toga tiče. Da. Ima dosta ljudi koji gledaju onako vizionarski, gledaju kako dalje, usmeravaju se sa tokovima vremena, da kažem, i sa svim ovim što sada sve ovo vreme nosi. I to je to. Znači, žive u korak sa vremenom u kome Pa su, da. da, Mogu i reći da da, apsolutno. Možda bi neko rekao, čak bi ja neki put uhvatila sebe pa bi rekla, nisam baš sigurna da li bi sad sve prihvatila. Recimo, sad se razmatra da se ukine gotovina. da. To je samo razmatranje. Ali opet ja uhvatim sve po dobro, ne znam, mislim, ja sam navikla. To je sve stvar navike. Znači, naučena sam da imam keš. Meni je dugo bilo potrebno prvo da prihvatim kartice. Da, Da se to je, sećam. da. A onda uhvatim sebe, ako
Pa ja ne znam, mislim, to je nešto što može da bude dobro ako znamo kako da koristimo dobre svrhe. A može i naravno da radi protiv nas ako mi sami radimo protiv sebe. Znači, to sad zavisi od osobe do osobe. Znači, ja ne mogu sad da kažem da li je to generalno dobro za sve, jer ne postoji univerzalni recept, to definitivno ne. Ali ja uzmem pa malo sa sobom popričam. Zašto se ja plašim, recimo, ako ukinu gotovinu? Čega je mene zapravo strah? E, to je glavno pitanje. Znači, uvek ja sebe uhvatim, aha, ako bi nešto da uradim, a osetim neku nelagodu, zašto me je strah? Pa malo to ispitam. I onda malo prvo popričam sa sobom, pa vidim gde sam, šta sam, pa onda na kraju krajeva ili uradim, ili ne uradim ako je moj unutrašnji odgovor ne, onda ne uradim. Koliko recimo nam to sputava, što koliko nas zapravo to sputava u Srbiji, na Balkanu generalno, to što nemamo širinu, ne dajemo priliku novim, ne damo šansu novim prilikama, novim idejama, nego smo ovako više ukalupljeni. Evo, ja znam, recimo, kad sam bio u srednjoj školi, pa svima je bilo, idemo na faks, to je bilo ekonomski ili pravni, znači nema treke, letko. I svi da se sele iz manjih gradova da idu u veće. Ja kažem, pa Da. jel ti, pa kako će ovo da izgleda za 20 godina, ko da živi tu, razumeš, mislim. Ali to je jednostavno kad se prihvati neka matrica, i ako nešto drugo se pokuša da se drugačije nešto sprovede, moramo da priznamo, na žestok otpor to sve kod nas dolazi. I koliko sve to nas košta, evo ovako, kad pogledamo, u smislu bilo kog napretka, i tehnološkog, i inovantnog nekog, i bilo kog drugog. To je dobro pitanje. E sad, ta naša ograničenost definitivno da, mislim, nas košta. Sve nas košta, znači, e sad, nešto više, nešto manje. Košta nas u tom smislu što mi kad se zatvaramo, pa primeti i sam, ti kad se zatvaraš, kada si u strahu, koliko si ti otvoren da nešto novo čuješ, da upoznaš neku osobu koja možda nije ni iz tvoje kulture, ni iz tvoje religije. Znači, vrlo malo, zar ne? Zašto? Zato što se nama uključe svi ti naši strahovi i senzori koji leže duboko u našem nesvesnom. I ako mi to ne počnemo da osvešćujemo, onda mi sebe zatvaramo i počinjemo da tonemo. I onda dopuštamo da strah nama vlada. I kada strah počne nama da vlada, to je nešto najgore što može da nam se desi. Jer ti onda nisi više siguran ni u što. Znači, ti prvo nisi siguran u sebe, jer kada čovjek nije siguran u sebe, pa šta drugo da očekuje? Sve i da i ti i ja i neko kome ta osoba veruje, ako ima nekog uzora, šta god, i da joj kaže suprotno, ako je ta osoba puna strahova, ovako je zatvorena. Znači, zamisli, ti si zatvoren, bukvalno. Kao da si u kutiji, ti ne vidiš svetlost. Znači, e sad, to je malo triki da vidimo šta je za koga prvi korak da izađe iz toga, ali definitivno da nas košta. Jer, mislim, mi ako idemo protiv sebe, mi sami sebe uništavamo. Za ne. Apsolutno. Mi sami sebe uništavamo, a očekujemo da nam bude bolje. Ne može, ne biva, nema šansi na šanse. Znači, ja to potpisujem, evo, 300%. I ako čovjek ne zna odakle da krene, ljudi moji, obratite se Bogu. Znači, najiskrenije recite šta vas muči, čega vas je strah, zašto vas je strah. Nemojte da tražite posrednike. Znači, direktno, ja direktno pričam sa Bogom i kad imam neki problem, kad mi je teško, ja kažem, rekao, ne znam, znači, evo, ne znam kako ovo da rešim, pomozi mi. I samim tim činom kako ja to iz svog tela, jer to je energija i emocija zarobljena u telu, otpuštam,
samo na jednom počinje da ti se javljaju neke ideje ili dobiješ neki poziv ili nešto se desi, znači neki korak se desi. E, to je važno. Znači, ja zaista, znači, ono, i pre emisije, kada smo, pre nego što smo se čuli, ja sam samo rekla, rekao, ja dobro što samo da iz mene izlaze ono što Bog želi da kaže, da poruči drugim ljudima. Znači, nemam nameru nikog da ubeđujem ni u šta, niti da sada tu nešto prodajem. Ne. Važno je stvarno imati tu konekciju sa Božanskim. I da prestanemo da tražimo odgovore u Peri, u Miki, u ne znam ni ja čemu. Niko nema odgovore za tebe, za mene. Imaš ih samo ti. Samo ti. Da, apsolutno, apsolutno. Izvini, dobro, ja ću to u montaži. Izvini, šta li će da istražuješ ono, kako, čime se baviš ono, kako reče ime da je? Ho'oponopono. Kako? Ho'oponopono. Ho'oponopono, pa nisam, dobro, sad ćemo o Ho'oponopono da pričam, što? ovako, ti se baviš hoponopono, je li tako? Da li možeš da približiš i meni i našim gledalcima šta je to zapravo? Da, pa zapravo ja sam u to krenula onako potpuno, eto, vođena. Upravo to što sam pominjala i Boga. Sam, znači, sve želeći da pomognem sebi. Znači, sve ovo što ja sada govorim, to je samo moja potreba prvo sebi da pomognem, da se oslobodim tih nekih tereta, jer svako od nas ima mnoge terete. E sad, Ho'oponopono vam je havajska metoda. I to bi bukvalno značilo ispraviti grešku. Znači, ne u smislu da smo mi za nešto krivi, nego smo mi svi puni sećanja i programa. Znači, puni smo tih sećanja i programa. I ako, to postoje recimo četiri neke rečenice, hvala ti, volim te, žao mi je i oprosti mi. I tu se zapravo najviše radi na povezivanju sa našim unutrašnjim detetom, i koje nosi sva ta sećanja i sve te programe zapravo, a koje smo mi toliko dugo potiskivali, zato što smo želeli da se dopadnemo drugima, zato što smo želeli da budemo prihvaćeni, ne daj Bože da budeš odbijen od društva i sve i tako dalje. I onda smo mi potiskivali dobar deo sebe, znači to naše malo unutrašnje dete koje sada traži da se izrazi, traži, vapi. Da. I to je zaista praksa koja može mnogo da transformiše vaš privatan, odnosno lični život, poslovni, prijateljski. Ja recimo idem dotle da čak ono, ako želim nešto da uradim, pre toga prvo posednem, popričam sa svojim unutrašnjim detetom, da vidim kako se ono osjeća po tom pitanju. Da li on želi, odnosno ona želi da ide tamo? I ako je odgovor ne, ja zaista sam došla do tog nivoa da ne idem tamo u tom trenutku. Da. Zato što dugo i svako od nas ide protiv sebe i onda kreiramo život koji je pun drame, borbe, patnje i svega toga. To su naši programi. Znači, vrlo je važno da osvestimo da smo mi puni tih programa i oni non stop rade. Non stop rade. Da. I onda ja samo recimo ili kažem hvala ti, stano ono hvala ti ili volim te, u sebi. Znači, samo je važno jer vi ne možete da Da. razmišljate i da izgovarate sve to. Znači, i u to neko vreme, znači, ne mogu reći čak ni kada, ali na Havajima porodica se okupljala i praktikovala je ovu metodu. Međutim, kako idemo u toku sa vremenom i sve se ubrzalo, i ova metoda se malo pojednostavila da ne moramo i jednostavno, realno ni ne možemo više ni da se okupljamo porodično, ali Da. da ti od božanskog tražiš da ti pomogne, da te očisti. Jer mi nesvesno, naše je 5%.
Ne znam koliko ljudi znaju, ali 5% je naše svesno. U odnosu na 95% nesveznog. Nesvesno. I sad, čak i da ja i sve dobre namere, ja želim nešto svesno, ali ako ne idem i nemam tu neku, da kažemo, svest, a ne možemo 90, znači, ono, 24 sata da budemo baš svesni, mislim, malo je to, da Da. kažemo, malo vi, malo puno tražimo, ono, na kraju krajeva. I onda, ovo je meni nešto najbolje, što je meni do sada davalo takve rezultate u smislu da, evo, ja ću samo ljudima da kažem, evo, nešto smo se nas dvoje samo povezali, Da. a ja nisam uopšte ni očekivala ništa. Ja nemam nikakvih očekivanja. Meni je samo važno da ja živim iz inspiracije. Da. Znači, jer to je ono što meni otvara vrata. Nas dvoje smo se povezali. Ja se, recimo, useljavam u stan sada 1. marta, Da. a ja uopšte to nisam, znači, ona išli, sad je puno tih ljudi koji pričaju, vizualizujte. Ništa ja nisam vizualizirala, ništa ja nisam mantrala, znači stvarno ništa, ja sam samo išla i rekla sam, Bože, ti znaš koji stan je za mene najbolji, ti znaš šta je za mene najbolje, eto, dostavi mi. I celo vreme idem i samo što bi rekli hop sam, odnosno u sebi to, volim te, hvala ti i čistim prostor. I bukvalno, ja sam ugovor potpisala u roku od 5 dana. Kad smo išli da pogledamo stan, u tom stanu je bila, žena imala krst, znači Isusa Hrista. Znači, onda dobijate znake, vi ste podržani na tom putu. I vi ne morate da gurate nešto, vi ne morate ništa da radite više od onoga što vi jeste. Znači, vi Da. bivate ono što jeste iz trenutka u trenutak. I živite autentično. Znači, ja se ne brinem i sad šta ću ja da radim sledeće. Ne, nego ja bukvalno živim iz inspiracije. Sad, naravno, ja sam prošla jedan dobar deo puta, da se razumemo, da dođem do ovde. Znači, nije ni to bilo preko noći. Naravno, naravno. Ali to je veliko poverenje u Boga. Znači, veliko, veliko poverenje da će tebi ili meni ili bilo kome ko ovo bude slušao i gledao, biti dostavljeno sve ono što je njemu potrebno u trenutku kada mu je potrebno i koliko mu je potrebno. Koliko mu je potrebno, da. To je baš ono, kada kažeš da vam tražimo unutrašnje dete u sebi, to je i u Bibliji što piše, budite uvek kao deca. Tako je. Da, Tako je. tako Tako je. da čak i koliko nam to god delovalo da je to sad sa Havaja, homopono, to je zapravo imamo i mi u našoj tradiciji, zajednice okupljanja, ili u klanove, da kažemo, kako je pre bilo velike familije, veliko sve to, ali vremenom se sve to izgubilo i slobodno, barem ja koliko sam shvatio, zapravo praktikujući ovu metodu, mi se zapravo ona nam pomaže da se vratimo našem izvoru, izvornom ja. Tako je, baš tako. Odlično si shvatio. Pa to je to, pa da. Da. I onda, da se vratimo na ono tvoje pitanje, Da. kako obojiti život, upravo tako, jer kad smo mi kao deca, znači obrati pažnju, kada si ti kao dete, ti si ono radoznao, ti bi da probaš nešto novo, ti bi da nešto novo saznaš, zar ne? Tako je. I onda ti izlaziš iz tih kutija, iz tog crno-belog filma. Da. I onda počinje život da ti se odvija na jedan potpuno drugačiji način. Znači, ja stvarno kažem, mene kad neko pita, ti sad živiš u Švedsku, ja kažem, da, ali trenutno. Zašto trenutno? Zato što ja ne znam gde će mene možda Bog da inspiriše da odem. Pa Da. mi se tamo svidi. Ali za to je stvarno potrebno da čovjek pretumba mnogo toga u sebi, da vidi gde sebe stavlja u neke kutije, da ti definišeš kakav je za tebe život, šta je za tebe život, kako za tebe izgledaju odnosi, kako za tebe izgleda jedan posao, ono, božanski posao.
Da. A to samo možeš kad si kao dete. Znači, gledajte kako deca rade, mislim, oni su radosni sami od sebe. Da. Oni uzmu nečim se zanimaju prostim, mi kažemo prostim, jer mi smo sada kao, pa odrasli, znate, da, kao, mi smo sada baš, jaj, puni smo nekog znanja, u stvari smo samo ukalupljeni. Da. I gledaj kako ljudi kada tako sede, oni sede na jedan isti način, imaju neke iste pokrete, nema tu neke ekspresije lica više nego što je potrebno, ne daj Bože, botoks može da pukne. Mislim, ja volim malo i da se šalim, zato Da, što su da, ljudi puni su nekih, ne znam ja, smeća u da, da. Da, sebi. jeste, da. I onda, Bože moj, kako možeš tako se ponašaš? Pa kako se ponašam? Ponašam se prirodno. Ne znam ja, gde piše, gde postoji neki pravilnik, priručnik, kako treba se priča, kako treba da se ponaša. Mislim, mi smo svi u nekim pravilima Da. i svi smo postali isti. Jedni te isti. Ja kad vidim, znači, dve, da kažem, fizičke odvojene osobe, a isto priča, isto se ponašaju, meni je to sad smešno, Ma, najiskrenije, zato što toliko smo sebe ukalupili, a hoćemo da živimo ne drugačije. znam kakav život. E pa mućak, mislim, stvarno, ono, mogu tako da se izrazim, ali Naravno, ne naravno, može, da. zaista ne može. Gledaj decu, stvarno, posmatra ih, ja gledam svog starijeg sestrića. To dete me naučilo mnogo više nego ljudi koji, ruku na srce, ja poštujem svakog ko je završio škole, ali intelekt nas mnogo ograničava. Da. Jer mi mislimo da znamo, a mi ne znamo. Ne znamo. Baš tako, baš tako, baš tako. Pa da, to je prva odlika gluposti je kad neko misli da sve zna, mislim, i o budućnosti. Ja priznajem, ja sam bila ta Pa bio sam i koja ja, je mislim, išla. to, da, pa imamo te faze, ali najgore je kad neko ostane u tom filmu. To onda tu pobočina. I ovde sam išla i ovako sam govorila. Ja sve znam. Ja sve znam. Ja ću najbolje da ti kažem. A u suštini, sada kada pogledam na sebe tada i sada ja kažem, Bože, Lidija, stvarno. Pa baš si bila umišljena neka, ono, digla si nos i kao sad ti nešto. Ne znam ništa. Majke mi, idem i kad me neko nešto pita, ja ne znam, čoveče. Ja stvarno ne znam. Ja neću da govorim ni ono što iz tih nekih mojih programa, nego ja samo stvarno, moja ono, da šaljem ljubav, to, ja znam da recimo prosipam zlatan prah po ljudima onako, u svojim mislima Da. i da se igram, bukvalno da se igram i to je sve. I onda, mislim, ja nemam šta da se brinem da li će nešto da li treba da mi nešto dođe. Doći će mi što treba mi dođe. Da. I tako ja recimo idem ono kroz život, iako imam strahove, ali znam kako da koračam iako ti strahovi postoje u meni. Da. Jer strahovi će uvek postojati, ali je samo poenta da mi nađemo način da kroz možda igru da napravimo svoj život lepšim, da napravimo jedno umetničko delo od svakog svog dana. Od Da. svakog svog dana. Jeste, jeste. Apsolutno i svaki dan je novi izazov u pozitivnom smislu i treba ga maksimalno u tom pogledu iskoristiti. Tako da, pa jeste, mislim. Koliko je u Švedskoj generalno u skandinavskim zemljama homoponopono zastupljen i koliko ga stanovništvo da kažem gore praktikuje, da kažem ovako u rukom. E, vidiš, to je dobro pitanje. Ja mogu samo da ti kažem na osnovu ovoga do sada. Čini mi se da nisu upoznati. I da su i ovde dosta ljudi, da kažem, ubačeni u te neke programe, ono, radi, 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 štedi, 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 živi za godišnje odmore. Da. Mislim, jesu, realno jesu. I baš mi je došla neka ideja prošle nedelje da na neki način to dovedem i ovde, znači da se povežem sa nekim ljudima koji su duže u ovome i tako dalje. Jedna od tih predivnih dama je i Mabel Katz, ona žena ide po svetu i stvarno sa ovom metodom.
Tako da nisu, oni jesu dosta ono joga, dosta recimo meditacija, to što se inače ovako da kažemo svuda manje više implementiralo, ali ovo nije. I ovo nije baš rasprostranjeno, da kažem, ni u Srbiji, koliko sam ja upoznata, jer Pa da, ovo ja je samo nisam čuo, nije, da. da, iskreno, da. Ali ja zaista, zato što uvek tražim nekako najlakši način, jer verujem da može da bude jako lako i da čovjek živi jako lako. I onda, znaš, kad tražiš, onda i dobiješ, to je ono, kad kaže Bog, traži i dobit ćeš i stvarno Da, dobiješ. E, da. sad, tako da Da. imam tu neku ideju koju bih volila da sprovedem, pa nadam se da će se desiti u nekom trenutku, sad ne znam kada, ali sam otvorena. Da, pa upravo baš mene je to jako zanimalo šta je, nisam znao, moram da priznam, ali kao što smo rekli, čovjek treba da bude otvoren i da sasluša ljude koji imaju i drugačiji pogled na svet i sve, a i svi težimo ka tome da nam bude bolje, da nam bude lepše, a lepota je i u različitosti, tako da to, a zašto ne, možda će u budućnosti neko i ovde u Srbiji, generalno na Balkanu, da bude zainteresovan za Ho'oponopono. Da, kako žive ljudi na Havajima, recimo, i koliko to ovako ima uporište u njihovom današnjem životu, ljudima koji žive na Havaje? Da li žive po tom neku, u skladu sa tom praksom. Ja ovde mogu samo da kažem ono što sam ja čula od recimo jedne osobe koja mene zapravo negde još više približila tome, a jeste da je ljudima na Havajima zapravo primarno, znači svakog jutra oni prvo prinesu recimo cveće Bogu, znači ne nekim božanstvenim, nego Bogu, i onda idu u svoj dan. Znači njima je stvarno Bog na prvom mestu. Tako da, naravno, mislim, svuda ima izuzetaka, ali verujem da su oni dosta u svemu tome i volila bih zaista da odem da posetim i tamo njih. Jer ono što sam ja recimo putovala po Tajlandu, bila sam i u Vijetnamu, mislim da je bilo davnih dana, ali bih volila ponovo eto, da Da. odem u te neke zemlje. Oni su ljudi zaista, ono što nama fali, generalno, gotovo ovde u Evropi, ne znam za Ameriku, verujem da i tamo, ta poniznost. Mi smo svi puni, mi smo toliko umišljeni ljudi. Mi smo toliko umišljeni, mi smo puni nekih formalnosti, a malo je suštine. Recimo moji roditelji, to jest naši, pošto imam mlađu sestru, Da. i oni su išli, mama je išla 3 puta u Indiju, tata je išla 2 puta u Indiju. Da. I oni su nama rekli koliko su ti ljudi nasmeni. Oni ne skidaju osmeh sa lica, a ti bi rekao ono žive ne znam nija kako. A onda ti dođeš ovde i vidiš, samo recimo ja živim u Švedskoj i ti vidiš i ljudi kao imaju para, imaju tog materijalnog za čime se vi tako žudimo, a opet nesrećni. Nesrećni. I ja kažem ovako, pa ko je ovde lud? Znači, mi smo prima dali to materijalnom, zato što su napunili glavu, odnosno zapravo jer nekada nismo ni mi imali, realno, ni ovde Šveđani nisu bili bogati. Da, I to onda je. ti dobiješ i ne znaš ti se izgubiš u tome. Znači, poenta je da ti prvo svoj duh, ja uvek kažem ljudima, prvo i najvažnije za mene je uvek, znači, duh ispuni. Šta te raduje? Šta tebe raduje u jednom trenutku? To će danas biti, možda pustiš muziku, možda će da bude, ne znam, eto, pozoveš nekoga, ispričaš se, išćaskaš se. To ti promeni energiju. Znači, ispuniš duh. E, kad ti ispuniš svoj duh, pa ti možeš i da zaradiš, znači, ali ne da se maltretiraš i da se mučiš. Ali to je to, znači, nama fali ta konekcija. Da. Ta konekcija. Da, koji smo prekinuli ko zna kad. Tako je. Da, Tako je. i Ja kažem, mi stradamo. Mi stradamo.
Odgovorno tvrdim. Pa evo recimo i fizički stradamo. U Srbiji je 100.000 ljudi svake godine manje, što natalitet je manji u odnosu na mortalitet i kad se uzme plus koliko se ljudi seli, mi smo okvirno oko 100.000 manje u Srbiji svake godine. Znači, bukvalno da kažem, A nestali. da. Da. A najgore je to kad vidiš da nešto ne štima i pokušavaš tako da promeniš to, nastavljaš da radiš isto. E, to je isto lepa stvar. Pa Da, stvarno jeste, mislim, ono kad pogledaš odlika ludaka, ne znam ko je to rekao, Einstein ili neko od tih mislim da je on, da, umova, sad se ja, da. da radiš jednu istu stvar na isti način I i da dočekuje, očekuješ drugačiji rezultat. Pa da. ne ide, mislim, ajde barem da se otvorimo za početak za nešto novo. Da. Ja uvek kažem, ja ako nešto novo čujem, ja neću u startu reći, eto je glupost, nego daj da vidim, čoveče, možda stvarno funkcioniše. Možda stvarno radi. Nekome meditacija radi, nekome joga radi. Ako te to inspiriše, pa radi. Znači, ne piše sada, ne znam, ono ko je prezivoš đavola. Mislim, moramo stvarno malo da razgraničim. Puno je u tom duhovnom svetu, puno ljudi koji ne barataju materijom, koji su tako nekako, da kažem, napunjeni svim i svačim, ne znaju kako da istumače neke stvari. Ja recimo Bibliju nisam čitala, ali ispada da ja više živim po toj Bibliji nego većina. Da. Znači, ono, mislim, pa počeš od toga, znači, vrati se, ajde da se malo za početak vratimo toj konekciji sa Bogom i samo će nam ići mnogo lakše. Mnogo će nam lakše ići. Da. Nemojmo da budemo, to je to, ja se užasavam formalnosti i toga, tih nekih etiketa i sad ja sam ovaj, ja sam onaj. A gde je tu suština? Koliko ti zapravo živiš tu svoju suštinu? Da. E, to smo mi izgubili. Apsolutno. Nemoj, pa upoznao, sigurno da si i ti upoznao barem jednu osobu u svom životu koja možda nije imala nikakve škole, a bila je puna života, punija Da, da, života da, od da. 99% ljudi od Da, svih nas. da, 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 da. Znači, nemojmo da se bavimo više formalnostima. Vreme je da izađemo iz svega toga. Lepo je to, ako hoćeš da se školuješ, ne kažem ja. Ali postoje drugi vidovi, da kažemo, školovanja, edukacije. Hvala Bogu, živimo u 21. veku, veku mogućnosti. Da. A hajmo da je koristimo da nama služi. Znači, da nama služi. Znači, ako tebe privlači, mene, ja volim da sam na telefonu. Ja volim, ja uživam. Mene to inspiriše. Volim da idem u prirodu, volim da putujem. Ali to ne znači da je tvoj način po kome ti možda voliš da živiš. Znači, da pronađemo svoj autentičan izražaj. Da. Pa lepo si kaže formalno obrazovanje, to je to kad smo kod forme i suštine, jer svako obrazovanje je formalno, znači suštinski niko i ne kaže da je to, mislim, lepo su to poturili da je to jako bitno, to formalno, a suštinu su nam izmakli kao tlo pod nogama. Da. I onda idemo i mašimo tako diplomama. Ja sam upoznala jako divne ljude koji imaju zaista neke onako kaže zvučne fakultete. Ali kad ti hoćeš sa njima da pričaš o nekim dubljim stvarima, o nekim tako neobičajnim stvarima, pa tu prvo naiđem na neke otpore. Prvo tu naiđem na neka zatvaranja to je sad ne znam nija šta. Znači, nema otvorenosti, tu treba čovjek da se otvara, treba stvarno da imaš otvoren um, pa da imaš neku dušu koja stvarno teži tim nekim širinama, pa to je nekoj lepoti, pa tako idemo, ne znam, nekoga ispunjava slikanje, nekoga ispunjava pesma. Nema idealnog recepta, nema univerzalnog. Da. U tebi je da ti potražiš. Ako Da. hoćeš školuj se, ja kažem, nemam ja ništa protiv, daleko od toga. Ali mi definitivno izlazimo iz te paradigme, jer to je jedna vrsta paradigme, i sad ulazimo u nešto novo, imate razne edukacije, znači ne moraš ni da se edukuješ, ideš, putaš po svetu, pričaš sa ljudima običnim, onako, i mnogo više naučiš od njih nego što naučiš od nekog doktora nauka. Eto, mene isto jako, jako inspiriš. Da. Pa da, recimo, kao što se kaže od naših seljaka,
i predaka, koliko možeš da čuješ pametnih stvari, to niko ne može da ti, ne postoji ni, ta, ni fakultet, ni obrazovanje, to koje može na taj način i u pravu metodu bode, kao Tako je. jednostavno možemo slobodno kažemo da je rešenje svih naših problema u jednostavnosti. Jeste. Mi smo sve Mi zakomplikovali. smo sve zakomplikovali zapravo. Sve, sve. Sve smo zakomplikovali i sada očekujemo da iz tog labirinta da pronađemo puta, zapravo sve više i više se vrtimo, ono, kao hrčaka dok kreće ono točak kad mu daju Pa da, i pa ima ona da... divna pesma od Riblje čorbe. Pravila, pravila. Da bi te udavila, I mi da. smo svi u nekim pravilima i propisima i čovjek sad kad je tako napunjen svim tim, da kažemo, formalnostima, on se uplaši, ne zna kako više ne se ponaša. Ja sam to isto primijetila. Uhvatim sebe, ma čovječe, ja sam spontana. Znači, ja Da. i kad pričam sa ljudima i kad se družim, nema to je sad kao ajde da dogovorimo nešto da isplaniramo. Ja ne znam, ja tako ne mogu da živim. To je meni sve programirano. Da. Znači, ja živim spontano, ja pričam spontano. Znači, i ako nešto kažem, a kao ne bi trebalo da se kaže, jer, Bože Da. moj, postoje neke pravila kako treba se priča, ja kažem, pa onda ja stvarno nisam za te neke kalupe. Ja stvarno ne mogu tako da Da, funkcionišem i da, ne želim na da, kraju kraja. da. Apsolutno. Pa to je problem što svi živimo ukalupljeni i plaćamo cenu svega toga, eto. Tako je. Pa eto. Plaćamo cenu, evo recimo ono što sam na početak rekao, evo sad recimo od najosnovnijih stvari. Sad nam fale recimo Srbi, za Srbiju pričam, fale instalateri, fale vozači, fale građevinci, fale sve, jer svi želimo ono, nešto, a skroz sela smo opustošili, a sve to ide iz tog ega, da smo bitni. Da. Ali zašto ide? Zato što mi želimo, jer to nam je prodato i to su neki naši programi, da sad, Bože moj, ti vrediš više i to je ono što ja jako volim da podstaknem ljude, da malo pretumbaju po tome ko je tu definisao šta je vrednost tvoja. Znači, ko ti kaže da ti vrediš više ako imaš neku diplomu? Ne vrediš, netačno. Da. Znači, to je laž, brate. Ja vredim samo zato što postojim i ovo sam što jesam. I dopuštam sebi da se izrazim na autentičan način. Da. I onda imamo taj problem, sad smo mi kao društvo, kao ljudska civilizacija u problemu, jer ljudi koji ne znaju ko su, a puni su, umišljeni su, mi smo ljudi umišljeni. Ja sebe neki put uhvatim, pa ajde, radim na tome da se podesim drugačije. Mi smo umišljeni, da smo mi sad nešto važni, da je moje mišljenje sad važnije od tvog, da ne znam, ja znam bolje od tebe. Pa ne, jo, kažem. Da. Ja sam se sa svojom sestrom smela pre neki dana, ona me kaže, pa ne, ja sam niko i ništa. I to je istina, mi smo niko i ništa, a sad je problem što naš ego želi da bude Sve i neko i svija. nešto. Da. E pa nismo. Mi Da. treba da budemo ponizni. Mi smo zaboravili što je to poniznost. Prva ja priznajem, bila sam daleko od toga i Da. sad sam rekla, ne znam, ne, samo ne znam, ne mislim. I onda to je, znaš, kad nekom kažeš ti si niko i ništa, odnosno ja sam niko i ništa. Pa nisam. Ko sam? Ko sam? Jel znam ja ko sam? Ne znam. Da. Pa to je jednostavno, čovek treba da non stop radi na sebi, da se usavršava i da preispituje svoje postupke. I dan, recimo, ako želi da mu je bolje od prethodnog i da mora i da analizira šta je uradio danas u odnosu na juče i tako. Tako je. Tako je. I to je put, znači, put samospoznaje je zapravo jedini izlaz iz lavirinta, tog o kome smo malo pre i govorili. Tako je, apsolutno se slažem, mislim, ali koliko ljudi zapravo se usudi da preispita sebe, da preispita, mislim, sva svoja uverenja, da se malo dublje upusti u Da. nešto. Lako je sada tamo, naš, ja sam se isto dugo bavila tamo nekim drugim ljudima, pa sad nekog drugog popravljam.
onda kažem, pa ne, nije problem u njemu. Problem je u meni što ja njega vidim takvog. Jer on je čovjek super, ili osoba, ili žena. Mislim, mi smo zaista divni, ali problem je u tome što mi kroz svoje naočare, kroz svoju percepciju, drugu osobu vidimo ovakvu, onakvu. E, sad je to, znaš, stvar pojedinca koliko će i da li će uopšte smeti da se suoči sa sobom, Da. sa onim što je u njemu i sa svim tim mrakovima i ego tripovima, mogu slobodno reći, Da. ili će nastaviti da beži i tako krivimo, ne znam koga više ne krivimo, zato što mi živimo kako živimo. Ja stvarno, znači ja imam jednu divnu mentorku koja ona uvek kao kaže, molim vas ljudi, molim vas, o čemu se tu radi? Vratimo se sebi. Evo, Vratimo se. toliko. Da li možemo da se vratimo sebi i Bogu? Evo, to je moje pitanje, zaista. Da. Pa to je sve do stvar pojedinca, a što više bude osvešćenih pojedinaca i društvo će automatski biti bolje. Tako je. Tako je. I evo za kraj šta bi poručila pre svega gledalcima u Srbiji na Balkanu koji bude gledali. Eto, šta bih poručila? Pa, nemam neku veliku poruku osim te da stave zaista Boga na prvo mesto. I da iz toga što ne budu išli svoje volje, nego i da dopuste da bude Božja volja, mogu zaista da svedoče nekim sjajnim transformacijama, pre svega u sebi, a onda i oko njih. I to je moja jedina poruka, zaista, znači, samo Bog i nek ti to bude putokaz i zaista nećeš mnogo lutati i to je to. Lidija, hvala ti puno na ovom divnom razgovoru. Zaista sam uživao i nadam se da ćemo još koji snimiti uskoro. Hvala. I meni je bilo jako prijatno, veliko zadovoljstvo I meni i isto. naravno da ćemo ponovo razgovarati. I to je to. Hvala ti još jednom. Hvala i tebi. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija intervju na kanalu Fenix TV. Do sledećeg viđenja, svako dobro.